Za domaći treba da uradite sljedeće. Uzmete jedan predmet koji ima krug, lonac, šerpa, bure, čaša, bilo šta, poklopac, izmerite njegov prečnik, to je najduža tetiva. Znači od ivice do ivice koliko je najduže, kod mene 6,8 i napišem prečnik 2R je jednako 6,8 cm. Zatim izmerim obim. Obim ću izmeriti tako što moram okolo da merim. Sad ću pokušati to nekako i da pokažem. Znači odavde čaša. Do ovde. Znači obilazim okolo. Evo ga. Znači ovako. Da vidite. Znači ovako sam jedan konac oko čaše stavio. I sad ću izmeriti dužinu tog konca. Znači odavde do ovde. Stavljamo odavde da mi se ne pomeri 21,5 mi je bilo tamo gdje sam držao, znači taj krug što sam imao bio mi je 21,5. Još jednom da proverim, jeste, evo ga, vi ne možete da vidite jer ja s dve ruke moram da radim, znači ovako sam izmerio, malo mi pada to i vratio ga, izmerio dužinu obima 21,5. Obim, znači okolo kad obiđem, je 21,5 cm. Podelit ću obim i prečnik. To što